Jako sam srećna što sam danas ovde u Priboju, što sam imala sreću da upoznam ovako divne ljude, što sam imala sreću da upoznam žene iz udruženja Sačuvajmo selo. Jer upravo ako sačuvamo ženu, ako osnažimo ženu, ukoliko je podržimo, onda ćemo sačuvati porodicu, onda ćemo povećati porodicu, onda će nas biti više i onda će se čuti dečiji osmeh u svim krajevima ove naše lepe Srbije. Znači, Priboj je primer odlične prakse. Obično kažemo primer dobre prakse, ali ja mogu da kažem slobodno primer odlične prakse i sve čestitke predsedniku opštine u svim aktivnostima koje su sprovodili, koje sprovode u cilju osnaživanja žena, u cilju unapređenja svih sfera u životu žena. Takođe, zahvala bih vam se na uspešnom sprovedenom projektu koji je pod nazivom Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti, koji je sproveden uz podršku Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, zatim UN Women-a, delegacije UN-a i udruženja Sačuvajmo selo. I to se pokazuje već sad praktično ovde godinama koliko žene mogu postići sve ukoliko se udruže.